Danas koristimo naše zakonsko pravo da se okupimo i izrazimo protest ispred kruga fabrike nakon neuspelih pregovora sa rukovodstvom. Znači, sublimirali smo naše zahteve u 4 tačke. Nijedna tačka nije usvojena od strane poslodavca. Dobili smo i odobrenje centrale za štrajk u januaru, koji će, nadam se, do kog nadam se neće doći, ali sve zavisi od stabilnosti rukovodstva. Znači, naši zahtjevi su sledeći: 15.000 povećanje plate, koliko god zvučalo čudno to ljudima, svi misle da radi se tega tercima i velike plate. Članovi našeg sindikata za novembar mesec, prosek plata 65.000 dinara za verižni rad. Znači, prosek plata u tega tercima je 90.000, pritom rukovodstvo tvrdi da smo mi preplaćeni 37%. U ovom trenutku to bi značilo da naše plate trebalo valjda da budu 10.000 dinara. Druga stvar i glavna stvar je loš kolektivni ugovor, loš za radnike. Mi smatramo da je loš, predložit ćemo novi kolektivni ugovor. Naše primedbe su prihvaćene, ali da li će biti uveden u novi kolektivni ugovor, vidit ćemo. Skoro 500 članova traži izmene kolektivnog ugovora. Kolektivni ugovor je izvor nezadovoljstva i izvor mnogih nesuglasica sa rukovodstvom. Nadamo se da će biti dovoljno zreli da prihvate. Nad radnicima Tiga Tajersa i nad firmom se, nažalost, nadvila jedna opasnost. 670 ljudi iz Pirota se prijavilo nezvanično za rad u toj Tajersu i Linglongu. Zamislite da 500 ljudi sa svojim porodicama se odseli iz Pirota i ode. A već su počeli, pre svega, stručni kadar da napuštaju Tiga Tajersa i ovaj grad. Znači, mi se ovde borimo ne samo za nas, za radnička prava, za veće plate, bolje uslove rada, borimo se i za ovaj grad, da bi ljudi ostali ovde da rade i da bi ova kompanija radila i živjela do dalje. Mi smo uputili poziv drugom sindikatu, drugi sindikat je odbio da učestvuje u protestu, odbio je da podrži naše zahteve, oni imaju svoje zahteve. Mi smatramo da njihovi zahtevi su pre meki, odnosno pre slabi, da bi u ovom trenutku narastajuća inflacija 8%. 8% samo u ovoj godini, do juna sledeće godine to će biti sigurno nekih 15%. Želimo da više se ne umanjuje kupovna moć radnika, a kupovna moć radnika Tiga Tajersa sa zadnjih 10 godina umanjena preko 60%. Dodatnih 15% već bi ugrozilo egzistenciju naših porodica. Normalno, uputili smo i pismo centrali. Nažalost, odgovor je kasno stiglo u četvrtak uveče. Mole nas na dalje pregovore. Pregovori, pregovori, pregovori. To je to. Mi izražavamo ovde ovako, prvi korak i prvo definisanje, slušamo bazu, izražavamo ovde negodovanje, a da li ćemo u štrajk, to sve zavisi od poslodavca i od toga šta želi da usvoji.